jedna od najzastupljenijih svetlosnih grupa koristi sijalicu H7, to je sijalica koja se najviše koristi u farovima automobila. Iz kutije vadimo sijalicu tako što nikada ne dodirujemo staklo sijalice. Ona ima svoju zaštitu i prilikom montaže džeka bitno je da sijalicu držimo za ovu zaštitu. Uklanjamo zaštitu na faru, nakon toga isključujemo džek sijalice. Znači, lagano povlačimo na nazad. Kako sijalicu vadimo, tako ćemo i da je vratimo. Uzimamo novu sijalicu, vidimo gde je pipak na gore, uključujemo džek, skidamo zaštitu i vraćamo sijalicu na njeno mesto.